vidim da siješ, ali možeš li mi reći kako ti je tvoja ćerka, treća ćerka, Blankica, promenila? Pa, u svakom smislu na pozitivno, verovali ili ne, prvenstveno evo, preporučujem odmah ženama da rađaju posle tamo 35. da ne razmišljaju o godinama, jer toliko se organizam preporodi u svakom smislu te reči, bukvalno. Ovaj sajam je idealna stvar, zaista sve je tu na jednom mestu i odlučila sam se za... Počinjemo da jedemo čustvu hranu, pa sam se odlučila za aparat koji kuva na pari i ujedno miksuje kašice. Onda nam treba nova sjedalica za auto, sigurno, odnosno za već bebu. Onda ne znam što sam još, za hranjenje stolica. Koju je prvu igračku Blankica dobila i od koga? E, da, to je interesantno. Ja sam negde uspela da sačuvam tako neke stvarčice od Lune i od Nine, nešto što mi je bilo drago. I postoji jedna igračkica koja krcka kad se povuče i mi smo je prozvali krcko kad se Nina rodila. Nina je obožavala tu igračkicu, ja sam to toliko volila da sam sačuvala i to je bila Blankicina prva igračka koju ona sad inače jako voli. Moje čerke su jednostavno toliko želele sestru da prosto nije bilo ni jednog momenta ni potrebe pitati se kakav će odnos imati, da li će je prihvatiti, da, mislim, to je tako sve prirodno išlo prirodnim putem. Pritom su one stvarno devojčice koje onako imaju puno ljubavi za sve, ide sve onako kako treba. Ti živiš sa Ninom u Sarajevu, kako se Nina prilagodila na novu okolinu? Odlično, odlično. Nina je tamo često odlazila kod mojih roditelja, tako da ništa to njoj nije neko... Mislim, to je dete koje jednostavno ima potrebu da bude u svoju mamu, da gde god mama i bila, samo da smo svi srećni i zadovoljni, koji svako dete. Imaš puno poslovnih obaveza, kako uspevaš da usaglasiš nekako porodični život? Ko ti daje najveću podršku? To je ono što je jako važno, imam partnera, imam divnog muža koji zaista sve to puno podržava i olakšava mi samim tim što brine o našoj kćerki i što je moj najveći fan i najrealniji. Da li ti nedostaje Beograd? Jako mi nedostaje. Jako mi nedostaje i žao mi je što ne mogu češće da dolazim. Jako si kratko u Beogradu, putuješ za Austriju? Jeste, putujem poslovno, skoro svaki vikend da to radim. Čak smo i novu godinu zakazali. Hvala publici na tom poverenju. Bez obzira što im ništa novo do sada nisam predstavila. Ušla sam u studije, snimila sam tu jednu pesmu koja je posvećena mojim dragim prijateljicama odavde koje mi jako nedostaju. I ponosna sam bila i na nas i onda i sada. Sve nam se na kraju završilo onako kako treba. One znaju o čemu ja pričam.